Dobrodošli u 13. epizodu Kutka uspomena. Za krajeve burne godine imamo jedno pravo osveženje. Divnu osobu, glumicu i umetnicu, Vladislavu Đorđević, koju ako ne po liku, verovatno prepoznajete po upečatljivoj boji glasa. O njoj bi nekako sve što bi moglo da se kaže bilo malo, tako da bi bilo najpametnije da prepustimo njoj samoj da kaže par reči. Uživajte. Zdravo svima koji prate Kutak uspomena. Zdravo svima koji su napravili Kutak uspomena. Ja moram da kažem da sam strašno polaskana i ponosna što sam deo ove emisije, jer čini mi se da mi svi znamo i sećamo se tih velikih legendi koje su ranije radile sinhronizacije na kojima smo mi odrasli, ali čini mi se da ova generacija koja je došla posle i koja je to 90. 2000. radila sinhronizacije nekako nije dobila svoj prostor koji zaslužuje, a upravo ova emisija Kutak uspomena im je dala taj prostor. I mogu da kažem da sam stvarno srećna što postojite i što sam mogla da gledam sve svoje kolege, da vidim malo i kako rade i njihove razmišljenja, da čujem, dobro, poznajemo se mi većinom, imam ja i svoje favorite, Mašu Dakić obožavam, ona mi je nekako, sa njom sam i radila, ali hoću da kažem da se u ovakvoj vrsti emisija saznaje puno stvari koje možda ostanu neizgovorene kada se mi sretnemo ili kada malo razgovaramo, a značajno je. Tako da pozdravljam sve koji gledaju Kutak uspomena, pozdravljam sve svoje kolege i srećna sam što ovakva jedna emisija postoji. Ovo mesto je mnogo bolje od onog jadnog mjav kafića gde smo radile. Meni se sviđa i naš kafić, ali ovde hrana mnogo bolja. Dokopaću se mja u akve, a onda će... Sunđer boba rđavog misira, kakva ovo glama? Gospodine Krabo, samo smo gledali. Gledali smo Kutak uspomena, dok ovoj krentin nije puko signal. Kutak uspomena? To je novi serijal na YouTube-u gde se okupljuju svi glumci koji su vam obeležili detinjstvo svojim glasovima. Moji poslednji proračuni pokazuju da gledanost tog serijala seže sve do Teksasa. Darvine, ovo izgleda zanimljivo. Ej, robotu, puštaj novu epizodu. Procesujem novu epizodu. Kutak uspomena. Sad, ne znam šta bih još dodala, ali možda bi mi bilo zanimljivo da podelim sa vama nešto što je po meni definisalo i moj i moje sestre Anja Đorđević neki unutrašnji svet. Ova slika ovde je stajala kod našeg kreveta i mi smo, budeći se i zaspivajući u svom krevetu, gledala u ovu sliku. I ona je jednostavno definisala neki naš unutrašnji svet. Ne znamo ko je slikao, ali prosto kada razmišljam o tome šta je mene povuklo da se bavim sinhronizacijom, kakav sam ja to dar otkrila, moguće da ima veze i sa crtenim filmima koje sam ja obožavala da gledam kao mala, sa kulturom čitanja stripova, ali eto, moram da dodam da je i ova slika nešto što je jako definisalo naš unutrašnji svet i čini mi se da je ona nekako zaslužna za prosto sferu mojih interesovanja. Vladislava Đorđević, član ansambla Malog pozorišta Duško Radović, rođena u Beogradu 1974. godine 10. maja. Diplomirala na Akademiji umetnosti Braća Karić u klasi profesora Predraga Ejtusa. Pevala u grupi Vroom i sa njima izdala dva albuma.
na RTV B92 snimila različite emisije dramskog karaktera, džinglovi i reklame, aktivno sinhronizuje crtane filmove. Igrala je u velikom broju beogradskih pozorišta. Nagrade: Mali Marulić Split 2010. za najbolju žensku ulogu u predstavi Lažeš Melita. Izbor predstava: O Nemačkoj, CZKD, Bordel Ratnika, CZKD Country, Narodno pozorište Crvena, Bitev Teatar, Kiki i Božo, Malo pozorište Duško Radović, Skoro svako može da padne osim Čaplje, Tesla, Totalna refleksija, Atelje 212. Izbor crtanih filmova: Sunđer Bob kod Skalone, Ren i Stimpy, Dora Istraživačica i Trnavčevići. Predstave u Malom pozorištu Duško Radović: Kameni cvet, Plavi čuperak, Čudne ljubavi, Aska i Vuk i Knjiga u džungli. Dani Vacine karijere u sferi sinhronizacije započinju u studiju Prizor, još 1997. godine, kada se ostvaraju u prvoj ulozi Lazarete u Prizorovoj sinhronizaciji Nebeskih jahača. Zatim, ostale uloge u Prizorovskoj eri vredne spomena su Jojo iz nostalgičnog Simsala Grim serijala, kog uživljava blago hrapavom dečačkom bojom glasa sa dozom promuklosti, kao i Pipi Duga čarapa iz istoimene franšize, koje daje poseban razigrani šmek, zahvaljujući kom je Riđokosa kultna junakinja prepoznatljiva. I za kraj, dve meni posebno drage uloge: Krava Ermintruda sa operskom bojom glasa, kao i simpatična devojčica Florence, obe iz filma Magična vrteška. Sledeća naširoko znana stanica na kojoj nas navodi put Vacinog uspeha je televizija B92, gde je i dobila značajnu medijsku pažnju i osvojila srca publike kraj malih ekrana izvedbama koje ćemo sada navesti. Pre svega, antologijski crtani junak bez koga je nemoguće zamisliti ovu naraciju i za koga je dobila brojne pohvale domaće i strane struke. Sunđer Bob kod Skalone. Ima li potrebe išta kazati o ovom liku koji nam svakodnevno izmami osmeh? Da ne spominjemo da je u Sunđer Bob serijalu dala ogroman doprinos i ostalim junacima, koji igraju veoma važne uloge u priči, kao što su pohlepni Keba Kraba, uknedljene boje glasa, inteligentna veverića naučnica umilne boje glasa, kao i brojni ženski likovi kao što su instruktorka vožnje gospođa Pufna, planktonova kompjuterska žena Karen, Kebina razmažena ćerka Biserka i mnogi drugi. U ovom serijalu pokazala je sve svoje varijacije glasova, moglo bi se reći. Takođe, pomenute uloge reprizira u bioskopskim filmovima Sunđer na suvom i Sunđer u bekstvu. Ostali crtači na ovoj televiziji koji su je proslavili su Pingvini sa Madagaskara, gde oživljava znatiželjnu vidru Marlenu svojom ozbiljnom bojom glasa, Uvek nasmejanog Smora sa svojom slatkom visokom bojom i čuvarku Zološkog vrta Alisu sa dubljom i hrapavijom notom u glasu. Zatim, u Trnavčevićima u divljini oživljava radoznalu ljubiteljku životinja Elizu Trnavčević, kao i Marijanu, njenu majku avanturističkog duha. Potom, u Renu i Stimpiju oslikava mačka Stimpija sa izuzetnom, po njenim rečima, bojom glasa kao da se guši, dakle izuzetno grlenom i prigušenom. Ne zaboravimo i živahnu Doru iz Dora istražuje serijala Uvek željnu znanja, kao i nestašnu Anđeliku i zabrinutu strinu Didi iz serijala Bebe, odnosno Regrets, i impulsivnu, ali u isto vreme poetičnu Helgu iz Hey Arnolde serijala. Jednom rečju, sve su ovo dragoceni Nickelodeonovi klasići 90-ih. Sledeći bitan aspekt u radu su crtači na dečijoj Happy televiziji. Kroz brojne likove, kao što su ekscentrična Korina, uvek optimistična i nasmejena Kiki, i zloćudni Sardon iz družine Mjau Mjau, ljupka Meca Tesi, autoritativna lutkica Dina i vragulasti Meca Trba iz Nodija, arogantna Jessie iz Pokemon Hronika, pronicljiva Gwen Tennyson iz Ben 10 serijala, odvažna Tiffany iz Kengura košarkaša, vragolasta Beba Mehurić i uvek opuštena Nestaško, kao i zagonetna Reka reperka iz Jastučića, obeležili su naše odrastanje. Takođe, sjajne pevačke sposobnosti pokazuju izvedbi špica za čuvenog Kengura Skipija. A ne zaboravimo i da je pomenute uloge iz Nodija zajedno sa papirnim lutkicama reprizirala u novoj verziji Nodija u zemlji igračaka. Ne smemo zaboraviti ni dugometražne filmove poput dva Barbie Feritopija filma, gde u Sireniji, drugom delu feritopijskog serijala, tumači vrcavu maslačak i opazrivu delfinu, a u trećem delu Čarolija Duge oživljava proročicu Limunu i dražesnog Gli. Izdvaja se i dugometražni film Krtica slavi Božić, gde doprinosi likovima devojčice, plašljive zle lasice i vođe mišijeg hora.
Za kraj izdvojit ćemo neke od uloga u bioskopskim filmovima gde je Vaca zablistala, kao što su Bobby u sezoni Lova, Tombi u filmu Kumba, Proročica iz Ko se boji Vuka još, Shidley iz Angry Birds filma, Frufru gospođica Vidroslava i Prisila iz Zutropolisa, Grada životinja, nažalost za sad jedinog filma Disney kompanije u njenoj sinhrografiji, Raspevana princeza Sky Star iz Moj mali pony filma, kao i Tetka Lucy iz Paddingtona 2. Sve u svemu, zaključak bi bio da se Vladislava bez premca može nazvati kraljicom glasovnih transformacija, a i mi se nadamo da ste uživali u plovidbi kroz njen dosadašnji rad i da ćemo je što više slušati i u budućim ostvarenjima. Za početak da se zahvalim još jednom što ste pristali i prvo pitanje je, pre svega, kako ste došli na ideju da se bavite glumom? Nisam došla do ideje da se bavim glumom, nego je to nekako bilo izraslo u meni, toliko je bilo očigledno, ja sam kao mala stalno pred ogledalom pravila neki show, zabavljala porodicu, imitirala, tako da nekako to je bilo, to sam bila ja, to je nekako meni stalno bilo očigledno da, ne znam, kad stasam da ću biti glumica. I sećam se moje ogromne radosti kad sam završavala osmi razred. Ja nisam baš znala kao šta ću da upišem, pošto jeli, ja sam želela da budem glumica, ali moram da sačekam da upišem akademiju. I onda kad sam videla tada je još postalo to neko usmereno obrazovanje, ali ja sam bila poslednja generacija i kupim ja taj Informer da vidim koje sve srednje škole postoje i vidim da u 12. Beogradskoj postoji smer glumac lutkar i oduševim se. To je ono bilo prosto kao eto, to je znak. I i ništa, te četiri godine srednje škole su bile iste kao prve dve godine fakulteta na Akademiji dramskih umetnosti, tako da sam ja posle na Akademiji razvaljivala istoriju domaće drame, istoriju strane drame, istoriju umetnosti, sve tako te neke predmete, jer smo to mi četiri godine u srednjoj sve učili već. I ništa, to je, za tu srednju školu je i prijemni bio isti kao i za fakultet, ono, spremiš monolog, dramski, recitaciju, imitaciju, tako da, eto, to je krenulo još ozbiljno, znači, malo ne profesionalno, još od moje srednje škole, tada sam već počela i da imam neke manje uloge po pozorištima, i onda se samo odmotavalo i eto, tako da to što se tiče moje glume je baš nekako kad znam za sebe, to je to. A pa to mi je baš drago, mogla bi se reći da ste imali onda dobru odskočnu dasku tad. Jeste, da, ovo sa srednjom školom je stvarno bila divna odskočna daska, ali je, mislim, do mog interesovanja dovelo za to, dovelo i sve ovo pre toga. Tako da, samo mi se otvaralo, kao da je to zapravo jasno bilo da sam ja stvorena za to i samo mi se otvaralo u tom pravcu da ja idem. Što bi se reklo metaforički, kao neka nevidljiva ruka koja vas je vodila tad. Pa da, samo je tako, to je bilo jasno. Sledeće pitanje, da li je tada i sinhronizacija bila jedan od vaših snova ili se to prosto skockalo zajedno sa ostalim projektima? Ja sam se strašno zanimala za, mislim, od malih nogu sam ja čitala puno stripove, obožavala crtače, gledala razne animacije, tako da je to bio neki ogranak dramskog stvaralaštva koji je mene strašno zanimao. Ja i dan danas čitam stripove i to je prosto neka sfera koja mene užasno zanima.
tako da sam ja od malena imitirala crtače, recimo. Meni je bilo uvek lakše da, mislim, to je možda povezano i sa mojim muzičkim obrazovanjem, jer to je nekako više auditivna imitacija, tako da sam ja nekako lakše skidala te auditivne stvari koje sam čula, neko, ne znam, neke ličnosti koje su uobičajene da se imitiraju ili poznate ili, ne znam, pevače ili glumce, tako da je, ja sam uvek bila uspešnija u imitiranju nekih animiranih crtanih likova ili, eto, tako. I onda, i tu mi se otvorilo, prosto, kad smo počeli da radimo na 92-ci, mi smo prvo radili te neke dramske male forme, to su bili čuveni Srbokap i Jakovljević. Ja osjećam se, da. Yes. Mislim, 2000 to sam, ali čula sam priče, da. Jeste, eto, to smo, tako smo počeli da se bavimo radijom i to je jedan period života koji sam ja baš obožavala, pošto je radio medij koji ja ozbiljno volim. I tu je, kada se 2003. oformila i televizija B92, onda su nas samo, pošto kao jedan od obaveznih segmenata televizije su i crtani filmovi, i kao, ko će to da radi, to ćemo da radimo mi koji smo radili ove dramolete i dramske male skice, forme, džinglove, i takve ostale sadržaje. I onda, eto, iskristalisalo se da smo Dimitrije Stojanović i ja zapravo tu bili baš rođeni za to, i na kraju smo nas dvoje ostali da radimo zapravo sve što se tiče sinhronizovanja na 92-ci. E onda je tu bio i taj studio Prizor Radeta Vukotića, koji su isto počeli da rade crtače, i onda, naravno, oni su me znali, pošto Danilo je studirao na istoj akademiji kao ja, i onda i tu sam isto počela da sinhronizujem razne crtače koji su išli, ne znam, na RTS-u ili na TV Vojvodina. Ili bili da se kupuje na DVD-evima samo. Jeste, i da se ostaje na DVD-evima, tako da, eto, i onda je to samo isto potimalo, uhvatilo svoj zamajac i ostalo do danas, što mi je velika sreća, jer ja to volim podjednako kao i rad u pozorištu ili na filmu ili na televiziji. A kada ste počeli da se bavite sinhronizacijom i kako ste se osjećali povodom toga? Ukratko, kako vi doživljavate sinhronizaciju kao posao i šta ona za vas predstavlja? Rano sam počela, dakle, paralelno sa sa školom, sa možda čak i malo pre akademije sam počela da se bavim tim, zato što ja dok sam još bila u srednjoj školi smo mi počeli da radimo na 92-ci na radiju, tako da, i onda posle akademija i ništa, onda u Krsmancu smo isto nekako se naša ekipa oformila. Tako da rano sam počela sa sinhronizacijama i to mi je bilo jasno da je to neki deo mene koji je prilično intenzivan i razumem ga dobro, imam prosto neku žicu, neki dar za to, tako da je to meni, što bi rekli, šolja čaja. I, mislim, pogotovo što se poklapa sa mojim interesovanjem za strip, za animaciju, za crtano. Tako da to je nešto što ja volim i rado radim. Sad, naravno, ima tu crtače koji su baš onako da me raspamete, ima i neki koji mi nisu bili toliko zanimljivi, ali uvek se nađe nešto što te kupi i što možeš da, što se kaže, da voziš. Tako da je meni to nešto što baš volim i uživam da radim. A inače, samo da se nadovežemo, kad ste pomenuli da, mislim, jednu tužnu stvar da istaknem, kad ste pomenuli za obavezni segment svakog programa da su i crtači, nažalost to po zakonu na papiru jeste tako, ali trenutno, koliko se ja sećam, bar pre, da su samo RTS-ovi kanali i B92 i eventualno Pink, dakle, nisu ni svi
kanali poštovali to, taj segment dečijeg programa, mislim da ga neki čak nisu imali, a onda neki koji su imali naprasno je nestao i onda se posle samo kod nekih zadržao taj segment. Jeste, zato što je dečiji program, dramski obrazovni program, zapravo jedna velika platforma koja zahteva veliko obrazovanje, veliko posvećenje. To je ogroman segment medija televizijskog koji ne može biti mači kašalj, tako da to robilo, da se to ozbiljno bavi s time, da postoji redakcija koja se bavi time, tako da razne televizije zanemaruju taj ogromni segment i to jeste za osudu što se mene tiče, ali u ovoj zemlji toliko stvari je za osudu, tako da ovo samo još jedna pride. Ne znam šta to da kažem. Mislim, evo i RTS se jedva nosi sa time da ima ono, neki ozbiljan kvalitetan dečiji dramski. Obično te manje televizije se zadrže na, eto, kao samo na crtanim filmovima, ali fali, činjenica je da fali taj neki dečiji obrazovno-kulturni deo sadržaja. Da, nisam pogrešila sa tim. Pa ne, da. Sljedeće pitanje, imate li neke idole među sinhronizatorima? Pa ne, ja ne volim tu reći idol, nemam idole, ali mnogo volim Nikolu Simića, Miću Tatića, Nadu Bla, meni je to, ja sam te prve sinhronizacije crtača koje sam gledala obožavala, meni je Đuza Stojković božanstven, tako da eto, obožavam Đuzu. Mislim, ne u smislu da nije on idol, ali da, jako ga volim. Ja, kad se kaže idol, to onda se misli da ti pokušavaš da imitiraš i da ne znam. Reč idol je samo tu bila kao čisto da naglasi o čemu se radi, a način izražavanja je slobodan kako god pati. Pa jesu moji uzori sigurno i ja se više njima divim i cenim nego što... Da, kažem, ne volim tu reč idol, pa sada, da, meni je Đuza nešto što sam obožavala, savršenstvo i u glumačkom smislu, u pozorištu i na filmu i u crtačima. On je božanstveno i pevao, tako da, te stare generacije su prosto bile vrhunske i oni su za pamćenje, večito ostaju. Da li vam se nekada tokom snimanja sinhronizacije desila neka zanimljiva anegdota i ako želite možete ukratko da je prepričate? Pa sećam se kad smo radili Rena i Stimpija, da u početku smo morali obavezno prvo da odgledamo celu epizodu, zato što nam je to bilo toliko smešno da mi u samom radu smo zaustavljali snimanje da bi se iscerekali, jer nismo mogli da dođemo k sebi koliko je to bilo duhovito ili koliko je to nama onako pogađalo žicu humora i nečeg što nam je stvarno smešno. A anegdota jedna strašna je bila kada je bio jedan moment kada se Stimpy, to je lik koji sam ja igrala, da... Sećam se. Da, on ima, jede batak neki i njemu se taj batak zaglavi u grlu i on počinje da se davi. I meni je bilo to toliko smešno, a ja sad kao moram da radim onomatopeju njegovog davljenja. I to je počelo tako što sam ja kao davim se, jeli, kao iz Stimpy na crtaču. I ja sam toliko se uživela u to davljenje i pritom mi je bilo smešno da sam mogu početi da mašem rukom i da govorim stop, jer ja sam počela stvarno ozbiljno da se gušim mešajući se i od smeha i od krkljanja svog, tako da mi je trebalo da se povratim jedno 50 minuta, jer eto, mislim, to je
toliko bila, ne znam da li je to bila i identifikacija, a još plus i smešno, i još sam ja htela to da dočaram najbolje, tako da eto, zadevi se ja zajedno sa Stinkijem. A hoće to da se pomeša baš. Ja, pa da, ja sam, na primjer, uvek kad god da sam gledala, sad bilo koji crtač da je u pitanju, uvek kad god dođe nešto na šta ja znam da ja crkavam od smeha lično, uvek sam se pitala, jao, pa mora da su i ovi glumci kad su snimali jedno 10 puta crkavali od smeha, pa tek onda. Jeste, da, to je najčešće bilo sa tim Renom i Stimpijom, zato što taj film je, to je taj crten nije toliko opaljen, mislim, ne znam ni koju reč da upotrebim, toliko samo duhovit. Otkačen je. Jeste, da. Tako da na njega smo se stvarno valjali, onako, redom. Ali i dan danas se pevaju pesme, da znate. Znam, da, pa vrhunski je to crteni, to su ozbiljni songovi koji su tako duhoviti, mislim, nema, panj, nema. Meni je taj crteni stvarno jedan od baš omiljenih koji sam do sada radi. Jel beše Đorđe radio pripeve ili neko drugi, ja sam sad zaboravila? Rahaja je obično režirao i igrao te neke epizodne uloge. To ga čujem. Žika iz Baba nam je prepevavao. Aha, Žika Milenković, sjajno. I onda on počeo posle i da glumi i u Sunđer Bobu i ne znam, verovatno još ne da znam. Pingvinima sa Madagaskara, da. U Pingvinima sa Madagaskara, isto kao Krat Julian, da. Tako je, da. Da li ste nekada bili u raspoloženju lika koji ste sinhronizovali, na primjer, ceo taj dan, da li ste nekad ostali u tom raspoloženju i nakon snimanja? Mislim, dešava se to, da, kad te uhvati žuta minuta, počneš da se ponašaš ko Stimpi, zato što to prosto deo tvog humora. Tako da, dešavalo se, ali nije sad, mislim, to samo iz zezanja, ono, kad ostanemo, završimo, pa se još posle malo nešto zezamo. Nije sad, ja ostajem danima u liku što se tiče crtača, to se ne dešava ni, mislim, u pozorištu. Čovek može da razmišlja o tome i da je strašno u materiji sve, ali ne može baš u realnom životu da se ponaša kao... Da, ne kao čisto raspoloženje taj dan, to sam mislila. Pa da, da, desi se da toliko te raspoloži nešto ili ne znam, da te nasmeje i onda ti budeš vesel ceo dan ili ne znam. Samo se setiš toga i vratiti se. Mislim, evo sad je nešto prošlo kroz glavu jedna situacija koja nije što se tiče sinhronizacije, ali je situacija iz pozorišta, gde smo mi igrali jednu predstavu u kojoj smo kolega i ja imali neke perike i njemu je ta perika, visile su neke kukice sa cugova i ta kukica je nekako neosetno njemu skinula tu periku, skakutao nešto i on ostade ćelav bez te perike u sred scene. Ja recimo i dan danas kad se setim toga me hvata napad smeha, jer je to bilo nešto neprepričljivo. Tako da dešavaju se takve neke stvari koje vam ostanu u sećanju i onda i kad ih se setite, smejete se ili vas to raspolože, ali da sad ti ostaneš da budeš u liku i da ceo dan neko drugi to ja više razumem kao neku mistifikaciju našeg posla i kako, eto, laici, obični ljudi ne mogu baš da razumeju kako funkcioniše biti glumac ili ne znam, nešto iz tog paketa, pa kao da li ostane čovek zarobljen u liku koji je radio, pa ne ostane. Pa da, to pitanje sam baš, pošto sam ja smišljala pitanja, a to pitanje sam baš i ostavila radi toga da malo otvorimo oči laicima, ne znam sad kako da se izrazim, pa već... Ne, kao ljudima koji nisu upućeni zapravo u dramsko stvaralaštvo. Pa da. Čisto da vide da to nije sve tako. Pa da, to je kao igra. Mislim, nekako običnim ljudima
ti najlakše možeš da objasniš glumu kao neku igru, mada ta igra može biti i ozbiljna. Igra je kad ti zamišljaš da si nešto, doktor, pa igraš sa drugim detektom kao da si doktor. I ti sad veruješ da si doktor, imaš slušalice, ali nećeš ti kad prestaneš da si igraš ostati u liku doktora kog si si igrao s detektom napolju. Naprimer, mislim, to je onako najbukvalnije, nekako najlaički objašnjenje. Zapravo to je mnogo kompleksnije od toga, ali nekom ko prosto nema dodira sa dramskim stvaralaštvom, da može na taj način nekako to da razume. Jasno. A kako gledate na činjenicu da ulepšavate detinjstvo mnogim novim generacijama već godinama? Pa ja verovatno nisam toga svesna i obično, mislim, ja jesam strašno stidljiva što se toga tiče i negde je meni stvarno puno srca zbog toga i presrećna sam, ali kad mi se desi tako, ne znam, presretanje na ulici i to sve, ja se malo pogubim, ne umem baš da reagujem od svoje stidljivosti, verovatno, u tim situacijama i onda mi bude i neprijatno i crvenim i sve, ali u stvari mi je drago, mislim, to je velika stvar i naravno da sam ja zahvalna i ispunjena što je to tako, osim što sam stidljiva pa mi je teško da podnesem. Pa da, mislim, razumljivo je da imate takvu reakciju zato što nije lako jer ne očekujete susret sa nekim i onda se nađete u neobranom grožđu i kao treba odmah da odreagujete. Pa jeste, da, ima i toga. Nespremna sam, uvek nekako nemam neku, kako to da kažem, nemam tu neku javnu masku da ja to mogu da ishendlujem i da ne znam, budem tu tako nekako da to izmešetarim, ne znam koje reči da upotrebim, nego to mene zapravo dotakne lično i duboko i onda se ja izložena sam zapravo i onda tako, malo se postidim u stvari. Da li vam je drago kada vas prepoznaju kao glas nekog određenog lika? Ako želite, možete ukratko navesti neki primer. Pa drago mi je kad me prepoznaju, ali ne volim da mi traže da im to imitiram. To prosto, retko kad je situacija u redu. Jednostavno, to je nekako medij koji ja ne volim da me gledaju dok... Više da slušaju, da. Da, to je auditivna stvar i to treba se poveže sa slikom samog crtača, a ne sa mnom koja to radi. Tako da ja tu sve svoje stavim u glas. I to treba da se čuje i tu je kraj. A ne i da se vidi kako ja to stavljam sve u svoj glas. Tako da volim, mislim, drago mi je kad znaju i prepoznaju da sam to ja, samo ovaj drugi deo je ajde sada kao imitira i kaže nešto, to mi je baš teško. A možete misliti kako je onda, pošto imala sam prilike na YouTube-u skoro da gledam obično u SAD-u i tako tim većim postoje, mislim većim kao regionima, postoje ti takozvani paneli gde dolaze njihovi glasovni glumci i onda sad tamo imala sam prilike da čujem gomilatine bubojke sa traže, ne znam, ajde, recite ovo, recite ono i sad naravno svako drugačije reaguje u toj situaciji, ali tek tako kad bi bilo kao da nije samo neka grupa ili jedan na ulici, nego sad cijela publika na panelu pa se traže. Pa da, to, ali u tim zemljama to je nekako prosto deo kulture, oni su pripremljeni za to, navikli su, to je nekako spada u domen marketinga, ja znam da glumci su pod ugovorima raznim da moraju da ne znam, odgovaraju na pitanja, rade razne intervjue, pa je verovatno deo toga i to.
Tako da to spada u taj paket, mislim, da meni, da sam ja obavezana nekim ugovorom ili tako nešto, vratno bih preživela to, ali u principu, pošto nisam, uvek biram ne, zato što to prosto nije ni moj stav, niti se slažem s tim. Imala sam i neprijatne situacije gde roditelji pred malom decom insistiraju da ja kažem nešto kao Sunđer Boba, to dete uopšte ne može da pojmi, jer on povezuje to sa žutim sunđerom, sa rupama i velikim očima, mislim. I jednostavno to se njemu se ruši tada neka njegova imaginacija i doživljaj tog lika koji gleda u crtaču. Tako da sam imala situacije kada dete ne želi to nešto, skriva se iza nogu svojih roditelja, i onda sam shvatila da to prosto ni neću da radi. Da, jasna skoro situacija. Mislim, čula sam to i u ostalim intervjuima da ste govorili. Razumem da mnoga deca se tada osjećaju onako kao da im se srušila iluzija. Jeste, to uopšte nije fora. Da, to se ne radi. A ne znam, kako vam je mišljenje povodom, recimo, sad da vam ispričam moj slučaj, pošto ja sam trenutno, mislim, do 12. godine sam kao imala neki određeni procenat vida, mogla sam da čitam, pišem, sve sam to mogla. I od 12. pošto sam ja prevremeno rođena, to je sve prestalo i ja sad se naravno oslanjam na ona sećanja koja imam od pre. Pošto sam izgubila vid sa 12. I sad ja sam se nekako još od malih nogu, još dok sam ja mogla da vidim, nisam imala prilike nikada glumce da vidim tad kako izgledaju, ali samo crtene junake. I onda sam ja još tada počela da povezujem sama boje glasa, ko kome daje glas, i jedna odjevna špica mi bude dovoljna da saznam ime, i posle kad krenu neki drugi crtani filmovi ja prepoznam. I onda sam ja tek posle kad sam sa jednim drugom krenula da radim na toj našoj bazi i onda nekako ja sam provaljivala da koji ste vi sve likovi. Pa naravno, verovatno se tad izoštrilo, sva ostala čula su se izoštrila, pošto jedno se nažalost ugasilo, ali to ne znači da su drugi ostali na istom. Ja verujem da si ti mnogo izoštrenija od drugih na nekim drugim poljima. To je sigurno, zato što su preuzeli funkciju ovog koji ne radi, zar ne? Pa, jeste logično, nego ja sam to još i dok sam imala taj vid sam radila, prosto uvežbavala sam svoje uho i nekako primetila sam da se neki ne skoncentrišu toliko na to, na glasove, a ja sam se nekako još kad su krenuli da nam u vrtiću puštaju crtaće, pa kod kuće i tako dalje, onda sam sama provaljivala ko je komentavao glas. Da, pa bravo. Pa sam htjela da pitam kako je vaše mišljenje o tome kad neko provali da ste to sve vi, pošto sam ja to još od malena počela pa nadalje. To znači, da, to baš znači, zato što onda nekako sam povezanija sa tom osobom, zato što osetim kako ta osoba ima dobar sluh i kako može da se ne ograniči samo kao na Sunđer Bob, nego ima toliko istančan sluh da može da me prepozne i u drugim likovima. Naravno da mi to znači, jer onda on zna koliko ja imam neko bogatstvo da mogu da radim i razne druge likove. Naravno da mi to znači više nego da neko misli da sam samo jedan lik. Pa da, i to je dosta problem i u medijima što se to malo tako prezentuje. Tako. Da. Niko mi ne kaže, ajde kao, uradi mi keba krabu ili kao... Niko, pola njih ni ne zna, evo, ja sam to znala, mislim, provalila sam da ostaje ista boja glasa, sad koliko god se menja. I sad, na primjer, nekom kad kažem, njihova reakcija je, ma zezaš, ma nije kao 100% nije. Da.
pa da. Pa da, to, pa eto, možda zato što im ne pada to na pamet, ne bave se time, ili nije im uključen, što bi se reklo, taj kuglager da mogu da prepoznaju i povezuju stvari. Da, ali verujem da nisam jedina koja je povezivala, tako da sam generalno htela da nekako razdvojim ljude od onih na koji to obraćaju pažnju, no onih drugih na koji to ne obraćaju pažnju i onda... Pa upravo tako, da, ima ljudi koji znaju, koji su svesni da ja imam, da ja radim 5 glavnih likova u tom crtanom, Sunđer Bobo, a neki prosto se užasno iznenade, ništa nisu ni povezali, nego misle da sam samo... ovoj glavi. Tako da ipak ima ljudi kojima je jasno, koji imaju uši i koriste, što bi se reklo. Pa da. A imate li omiljenog lika kome ste pozajmili glas ili pak nekog u kome se pronalazite? Pa pronalazim se u svima. Mislim, svaki, ne mogu da radim nešto što ne mogu da iskopam, da ima dodirne tačke sam. Tako da to je recimo ta identifikacija. Ja, moj zadatak jeste da se pronađem u svakom liku. Tako da ja mogu samo da kažem koji je mene crtani više zabavljao, ali ne i lik, zato što ja jesam svaki taj lik koji radim. Ja imam dodirnih tačaka i sa Sunđer Bobom, i sa Keba Krabom, i sa gospođom Pufnom, i sa Senti, i sa Biserkom, i sa bilo kojim likom koji sam radio, pa i sa tim ludim Stimpijem, ali ovaj... Ne mogu da kažem koji mi je omiljeni lik, samo mogu da kažem koji mi je... Ne mogu da kažem sa kojim se likom identifikujem, pošto se identifikujem sa svima, ali mogu da kažem da mi je Zareni Stimpi baš po mojoj meri crteni i on me najviše zabavljao dok sam radio. Da. I žao mi je što su ga proglasili da nije za decu i da je preeksplicitan ili već ne znam ja šta, tako da je ta ekipa prestala, zabranjeno im, oni su uradili jednu sezonu, ne znam da li 51 ili 52 epizode tog Reni Stimpija i onda su ih zabranili i onda je pola te ekipe koja je radila Reni Stimpija nastavio da radi Cow and Chicken crteni, oni što išu na kartunu. A da, da, znam, tako da, mislim, i meni je krivo zato što definitivno... da kažem, od ta dva crtaća koji imaju najviše i elemenata za odrasle, kao što su Sunđer Bob i Reni Stimpi, oni su po meni za sve uzraste, zato što može dete da gleda i da shvati na jedan način kada je mlađe, a onda kada je starije da uzme ponovo da gleda i gledat će na skroz neki drugi način. Kao i sa Malim princom i sa svim tim kultnim stvarima. Jeste, bravo. Da, tako. Slažem pa se skroz. A meni je inače jako krivo, pošto većinu tih crtaća, mislim, naravno sve što ste radili u Prizoru i u Happy-u kod Bojane sam 99% odgledala, a što se tiče B92 jedino se ne sjećam, pošto izgleda da sam bila baš mala, možda 3-4 godine, a da se to emitovalo samo u jednom periodu, jedino su mi promakli, mislim da, Arnold, Mačker i onaj pas Plavotrag, da. Yes. Pa to su bili dobri crtači. Da, i onda sam posle uzela na engleskom da ih gledam i krivo mi je što niko nije snimao. A jesu sećaš Trnavčević? Da, obavezno. Da, e pa Trnavčevića već imam, to možda... Imam i ja njih na kompjuteru. E pa dobro, ali za ove mačke rejarno da to ću da pitam Rahaj da može nekako da mi pošalje pa da ti ja to prosledim. E, hvala vam veliko, pošto uglavnom ja od Arnolda imam samo ova dva filma sinhronizovane na srpske, baš crtanu seriju nemam, od Mačkera nemam ništa, a Bebe sam skoro našla, regret da je neko snimio i to tipa 2-3 epizode i to mi je bilo drago da sam mogla da uzmem da gledam sad skoro, zato što ne sećam se kad sam bila mala.
A samo jedna informacija, čisto da naznam koliko se vi sećate, pošto sam čitala po nekim forumima, ne sećam se da li je možda i Ginger bila sinhronizovana ili išao titul. Šta je to Ginger? Stole by Ginger. Ne znam za to. Aha. Pa moguće je onda... As Told by Ginger. To je isto Nickelodeonu crtač 1 i neko je pisao da su išli titlovi, neko je pisao samo da je išao na, na B92. Čekaj, kad, a koji je prevod, šta? Naznam ni kako su preveli ništa, ali kao zanimalo me da, da li je to ikad bilo sinhronizovano uopšte. Ne, pa meni deluje, ja ne znam. Pa da, pa mislim moguće onda da su samo pustili titul, da, pošto na forumima ima raznih dezinformacija i onda... A kako ti, koliko posto vide imaš, kako to sve gledaš? Aha, pa ja to sve pomoću govornog programa koristim, kompjuter normalno. A. Da, računa normalno koristim, sve, evo, istudiram, sve normalno uz pomoć njega, pošto mi on čita i sav taj tekst i normalno funkcionišem i sa YouTube-om i sa svim ostalim, pošto sad trenutno samo tamo i svetlost razaznajem. Da. Kako reći da se ovaj crtani zvao? Aha, As Told by Ginger. As Told by Ginger, ja mi povijem. A bio i onaj neki miš. Jao. Kako smo radili? Ne sećam se sad. Dobro, Dora, i šta je još bilo? Bio taj miš, zaboravila sam, onaj beli neki miš. Potpuno sam zaboravila kako se zove. Pa da. I onda posle, naravno, posle i u Happy u vas mnogi znaju, svi smo kao klinci da. Isto Happy gledali. Da. A ja sam volao i Pipi Dugučara. Je, da, za Prizor, da. Da, a to je išlo na drugom kanalu. Jao, jeste. Bila je super ta Pipi, dobro se uradi. Lepe su bile i pesme i sve tu. Čak mi je baš krivo za Prizor sada, pošto više nisu što su nekad bili. Pa zato što su, mislim, ne mogu da se izbore, oni su mali i nemaju sredstava da se izbore. Oni su sad nešto prodali, neki crteni, to sam radila, Gavra, neki. Sećam se na RTV-u, da. Jeste, na Vojvodini, to je nešto... Poslednje što sam za njih radila, rade oni samo, to su neke manje stvari za manje televizije, jednostavno nekako ne znam, da, kao da su, mislim, neću kažem propali, ali se bore, jedva se bore. Mislim, vidi se da se bore, samo znam u suštini kakve su to postave pre bile. Da, pa jeste, da, sad svi ti glumci su nastavili dalje, imaju više poslova, rade, snimaju, tako da... To baš moraš da voliš da bi ostao i dalje to da radiš. Pa da. A po vašem mišljenju, da li su crtani filmovi dobra stvar za odrastanje dece i kakav uticaj imaju na njih? Pa sve tu mora da se probere, naravno da mislim da da, zato što to je medij koji je, nije za zanemariti, razne animacije i crtači su poučni, korisni, duhoviti, zabavni, tako da kao i sve treba voditi računa u kom periodu kad. Ja isto ne volim pucačine i tako dalje, mislim, a i to može da se uradi... nekako pitomije ili bolje. Ja se sećam, mi smo na Happy radili te Transformerse koji su bili nekako kultivisani, nisu onako bili nešto agresivni. Ili oni nebeski jahači za Prizor isto. Jeste, tako. Tako da, mislim, u svemu postoji i nekvalitet i kvalitet, tako da... Pa da.
Mislim da, taj medij jeste vreden. Evo sad sam skoro imala priliku da pogledam onaj neki crtani na Cinemaniji, francuski, Ernest i Celestine. Sećam se. Jo, što je to divan crtan. Da, predivan je. Da, predivan je. Zato što je crtež je kao rukom akvarela, olovkom onako. Jako je prirodan, kao da je neko zaista crtao rukom. Nije onako kompjuterska animacija, nego je kao da je crtano rukom. To je zapravo animacija. I ja više, recimo, moj ukus je taj. Ja više volim kad je nešto stvarno kao da je crtano rukom. A ovako sad ovi novi nešto, sad vidim moj sin voli ovaj neki Minecraft i ne znam. Minecraft je igrica? Da, ali on gleda i neke crtane. A ima tu svašta, ne znam, više nije. Da, kao neka Monster School ili ne znam nija već šta je. I to mi je, ja sam onako u čudu, kao Bože, kako on ovo, zašto se ovo njemu sviđa. A dobro, to su sad već ukusi. I eto, sad neću ja sad njemu da zabranjujem nešto što mu se sviđa, a meni se ne sviđa. A takođe da se nadovežem samo za ove fanove koji malo gledaju i anime, da ste bili u druženju Mjau Mjau, kao to vam je jedan od anime naslova? Jest, meni je žao što ja nisam bila u Narutu, to mi je tako krivo, to što sam ja obožavala taj crtan. A jeste bili na castingu u Loudworksu ili kako? Pa ne, nisam nikad sa njima sarađivala ili nešto. Pošto znam da nikad niste sinhali tamo za njih, pa zato. Pa zato što su oni imali svoju ekipu, mi smo imali svoju ekipu i onda tu nema baš šaranja, nego ti ako radiš, ne znam, za 92 ili za Happy ili za Prizor, onda te baš i ne zovu u Loudworks, nego u Loudworksu su ovi koji rade za njih. I tako, mislim, meni je to krivo, zato što ja mislim da bolje da se bira ko je za šta dobar, ali ipak je to, nažalost, biznis i onda tu imaju ti menadžeri ili producenti neke svoje parametre u glavi, tako da... Ali nema veze, ja sam zadovoljna kako je to urađeno, kao, prosto kao gledalac, tako da sam baš volela. Krivo mi je što nisam ni u ovom paketu što je Prizor bio radio DVD ovo, Totoro... Za Ghiblijeve filmove, za Ghiblijeve, da. I, ali nema veze, mislim, ja to obožavam i gledam i evo sad i Marko, moj sin, to gleda, tako da kad nešto valja, valja i pokloniš se i ako nisi deo toga, to mi je super. Takođe vas je verovatno ja i još neki sećaju iz Barbie filmova koje je Bojana sinhala. Da. Ti se više sećaš nego ja. Da, pa onda Nodi, franšiza. Jest. Svašta je bilo. Jest. Da. A ovako, kako mislite da crtači mogu da utiču na decu? A meni, ja mislim da utiču pozitivno, zato što postoji ta neka distanca da se zna da je to sve, jeli, nemoguće, da je izmišljeno, da je zapravo crtano i da nije stvarno, a s druge strane, budi maštu, razvija maštu, otvara neke vijuge zamišljanja, vodite u neki drugi medij, u drugi svet, gde je sve moguće, jeli, tako da je meni to, ja pozdravljam. Recimo, mogu da ti preporučim jedan ludilo crtani, zove se Adventure Time. Ah, čula sam za njega, nisam još krenula da gledam. Jo, koliko je to fantastično. To je toliko maštovito, to je toliko neočekivano, to je zapanjujući koliko je ludilo taj crtani. Finn i Jake. Finn je dečak, a Jake je pas, njegov najbolji prijatelj, i taj pas ima moć da se povećava, smanjuje, produžavaju mu se ruke, može da se pretvori u šta hoćeš, on je onako, može da promeni oblik. Malo božanstven crtan, onako strašno mudar, pametan, maštovit,
talentovan, ma mislim nemam reći, eto, to mi je otkrovenje, to mi je drago što recimo i Marko gleda, iako je na engleskom, pa se bori jadan nekako, ali to recimo kad bi neka televizija kupila, pa ja bi bila presrećna da sinhronizujem taj crtaj. Pa mislim, bilo bi lijepo jednog dana da se to ostvari, onako pošto znam da je jedan od popularnijih naslova. Jest, to mi je baš želja, ono, stvarno bih voljela to da radim. Odličan crte, fantastičan. A verujete li u izreku bolje biti veliko dete nego mali čovek i da li biste se okarakterisali kao veliko dete u duši? Sigurno, ono što sigurno ne bih želela da sam mali čovek, mislim da mali ljudi nisu... ne vrede, što bi se reklo, u svakom smislu. A da, veliko dete je nešto što može samo da bude privilegija i ja to sigurno jesam. Naravno, trudim se da se to ne odražava u svim sferama mog života, jer nekad i nije baš poželjno, ali ja termin mali čovek povezujem sa nekim koji je sitna duša i to... To ne bih volao ni da srećem, ni da postoji. A i mali čovek može da bude i neko ko je dete, ali je vaspitavan onako kao da od malena već prerano je odrastao. A to je star mali. Aha, a da, može i to. Kao star mali. A, da, može i tako da se nazove. Da, pa star mali, to je sad već... Kakvu sudbinu imalo to dete, pa je bilo možda okruženo bakama i dekama, pa je moralo da jeli bude starije nego što jeste. To je sad već druga priča. Ne vidim ništa loše ni u tome, jer star malo dete ipak može biti deta, sad što je on zreli u nekim drugim situacijama, to i ne mora biti loše. Tako da, mislim da je poenta zadržati dete u sebi. Eto, to je nešto što ume da olakša život, da uvek pogleda neke stvari iz nekog drugog, da sagleda neke stvari iz drugog ugla i to je nešto što je dragoceno. Slažem se. Baš mi je drago da smo ovako mišljenje razmenili. Meni, hvala ti, baš sam uživala sad da pričam. Imam samo, recite slobodno, imamo još dva pitanja. Prijavit, što bi se... Baš mi je drago. Volim da razgovaram sa nekim ko voli ovo i ko prati, ko se razume i koga to interesuje. Eto, onda to prosto tu se otvaraju teme i onda može da se razgovara. Ne onako kad vidiš da ti postavlja pitanja neko ko uopšte ne zanima ta... Branša? Ta branša i ta, to, da. Ta materija i onda izgubiš volju da uopšte bilo što je kažeš. Koliko je sam proces sinhronizacije zaista težak? U smislu, mislite li da je teže sinhronizovati ili glumiti na televiziji i u pozorištu? Različito, ne mogu da kažem šta je teže. Za sve mora da se ima neki dar i talenat. Neko je mnogo dobar na televiziji ili na filmu ili u pozorištu, a ne ume da dobro radi sinhronizaciju ili obrnuto. Tako da to su stvari koje ne bih baš poredila. Sigurno da mora da bude čovek glumac da bi radio i sinhronizacije i radio na televiziji, filmu i u pozorištu, ali... Prosto je tehnika drugačija i ona može da se razvija, da se stiče, tako da, a i treba to voleti neko ko je dobar glumac u pozorištu i jednostavno ne voli sinhronizaciju i onda ga to ni na koji način ne uzbuđuje, ne zanima i što bi sad on, je li to radio. Proces je drugačiji, ti nekako treba sve što je tvoj izraz da staviš samo u zvuk. Tako da to jeste, neću da kažem, komplikovanije
od igrati u pozorištu ili na televiziji ili na filmu, ali jeste nekako drugačije, neću da kažem zahtevnije, ali potreban je jedan određen način mišljenja i određen fokus za to. Tako da ti kad si u pozorištu koristiš sebe celog, i glas, i pokret, i celo svoje telo. A ovde sve što bi koristio i sa svojim celim telom zapravo treba da staviš u glas. Tako da je to samo, mogu da kažem, tehnika, eto, način izražavanja. I što ti to bolje uradiš, to si bolje. Što više osvojiš lik kroz glas, to je ubedljivije. Što mu više pogodiš suštinu. I vizualno, kao što vidiš na ekranu, i sam njegov lik dramaturški kroz crtani film. Takođe ima jedna stvar koju sam primijetila, od sinhronizacije do sinhronizacije, dakle zavisi. Nekad se vidi prosto da se glas koji smo mi odabrali ravno po originalu, a nekad ispadne da je original lošiji u odnosu na neke sinhronizacije, da je naša bolja od originalne, tako da nekad se ne zna, sve zavisi od lika do lika, od crtača do crtača, kao kako će taj glumac ili glubica koji su dobili ulogu da iznesu, i često bude čak ishod takav da možda naša verzija, evo ne znam sad kao za Sunđer Boba, i to da bude bolje od originalne. I kako da kažem, to sad zavisi od projekta do projekta. Pa jeste, zavisi možda i od glumca samog, zavisi da. Kako je ko pročitao taj lik, zavisi šta je on iz njega istakao, sa čime je se identifikovao, šta je izabrao kao nešto što je osnovna os tog lika, tako da dosta je tu i do prevoda, dosta je do kako je prilagođen prevod našem govornom području, pa da. Koliko je tu slobode bilo, koliko smo mi prilagođavali, mi smo se prilično bavili prevodom i nekako to pokušavali da približimo našem govornom području, tako da ima dosta i do toga, ali, a ima i do glumaca. Jer to je zato je meni super što na prijemnom ti daju jedan monolog i svi govore jedan isti monolog i svako će različito taj monolog da kaže, i to je super zato što na jednoj stvari koju svi rade ćeš videti ko je šta izvukao, kome je šta jače, ko je bolji i tako dalje. Tako da naravno da će interpretacija jednog istog biti uvek različita zbog toga što ga različita osoba interpretira. U to doba sam primijetila baš, ne znam sad hronološki do koje godine, ali baš to doba dok ste radili B92, Happy sinhronizacije i prizor, tu je sve bilo karakteristično da uvek postave budu maksimalno jedno 5 ili 6 glumaca, a opet bez obzira što ima gomilu likova u nekom crtaću, da to ispadne sjajno. I ne znam, to sam ja znala da zovem kao ovo su pravi mađioničari sinhronizacije, zato što evo ne znam, i za druge naslove, i za družinu Mjau Mjau, za Nodija, za bilo šta, ima mnogo likova, ali bez obzira što je vas tu jedno četvoro petoro u postavi, uvek uspe da ispadne da svaki lik zvuči drugačije, što mi je bilo odlično za to doba. Pa jest, to je ovo što kažem, neki glumci su stvarno nadareni, imaju šlusa što se kaže za to, i vešto barataju vokalnim svojim aparatom da mogu da dočare i identifikuju različite likove. Tako da mi smo imali dobar tim
za Nodija, tako i zato je to tako i bilo uspešno, svako imao po 3-4 lika da radi. I to smo baš uspeli da budemo onako da ih razlučimo, da budu različiti, tako da imali smo dobar tim, to su sve sjajni glumci bili, to su, jesu i da. Da, pa moglo je da se čuje, pa da. Da. A za kraj, šta biste poručili onima koji bi želeli da se bave sinhronizacijama jednog dana? Pa da idu u muzičku školu, da razvijaju sluh, da sviraju bilo koji instrument, sve jedno je, i da dosta čitaju knjige, stripove, da dosta gledaju crtače, da tako. Da razvijaju sebe u umetničkom smislu. To je važno. Da se puno čita. On je druga.